Ja mislim da je veoma, veoma značajno da Pirot i Slobodna zona Pirot sarađuju sa Svetskom asocijacijom slobodnih zona i velika je zaista čast da predsednik te asocijacije bude gost Pirota. Kao što ste videli u medijima, juče je razgovarao sa ministrom financija, sa predsednikom Privredne komore Srbije, a danas u Pirotu otvara kancelariju koja treba da pokriva Srbiju i jugoistok Evrope, što je takođe veoma čast, velika čast. Jutro smo u mom kabinetu razgovarali sa predstavnicima bugarskih slobodnih zona, kakve oni probleme imaju, i upravo ih uputio na kancelariju u Pirotu. Inače, on je i direktor slobodne zone Dubai, to je jedna od najvećih, a sigurno ekonomski najuspešnijih slobodnih zona u svetu. 35.000 firmi radi u okviru slobodne zone Dubai sa 350.000 radnika i nema veće firme u svetu, maltene, koja nema predstavništvo tamo. Dakle, konekcija sa takvim firmama, sa takvim rukovodstvom, sa takvim iskustvima je neprocenjivog, od neprocenjivog značaja.